Dragi moji, dobro mi došli na kanal. Ja sam Ana, a ovo je pitanje koje vi postavljate. U stvari, zamislite osobu koju najviše želite u životu. Zamislite osobu koju želite u životu i želite da je pored vas. Može da bude i pod pitanje. Naravno, karta će pričati ono što je njima bitno, što je važno i vama da znate. Zamislite osobu koju želite najviše. I da vidimo kako će se ta želja ostvariti. I da vidim što će mi karte ispričati. Podela karata. Ovog trenutka sada. Naravno, tu je još jedan špil karata. I mi možemo... Mi možemo... Već sada negdje birati grupicu, nemojte žuriti, ne žurimo nigde. Ja sam već sada napravila postavku. Karte su već izmešane i pripremljene, a ovo su detalji. Prva, druga, treća i naravno tu su još dodatni špilovi ukoliko mi zatrebaju, naravno. Ovih su tu ukoliko mi zatrebaju. Da vidim šta mi se karte šta mi se u kartama pokazuje. Dođite na kanal Ana Secret, pretplatite se, zvonce sa desne strane i dođite na moj drugi kanal Ana Ritual, također TikTok. Sve u opisu videa, grupice su u opisu videa i već znate standardnu priču. Krećem. Krećem i da vidimo ovako. Karta koja ukazuje na avanturizam, ukazuje na provod, na pokret. 2, 4, 6. Ukazuje i na jednu dosadu koja je bila prisutna u vašem životu, odnosno monotoniju koja se nekako provlačila. I eto šta se dešava iz monotonije. Uvek monotonija bude razlog da se mi malo pomerimo, pokrenemo. Ili da nam se pojave ljudi u životu koji nas mogu intrigirati, sa kojima možemo zaplesati, kojih možemo intrigirati i koji mogu i nas intrigirati. Karta sunca u poredu ukazuje na negde našu želju da se stabilizujemo, da nađemo oslonac, da nađemo sigurnu luku, jer sunce znači život i pravac i put i novi početak, ali sunce može da označava jedan novi jednu novu životnu etapu. Naravno, sunce predstavlja osobu za koju vi pitate, odnosno koju tražite i zamišljate. Sunce je ovdje predstavljeno jako lepom kartom, odnosno veseljem, kartom koja označava provod, zabavu, igranje, označava veselje u smislu da se slavi neki događaj i pravljenje nekog plana za budući period. Iza ovog sunca se može vidjeti točak, ali i negde nije ni bitno. Ja ovaj točak negde vidim kao odrednicu da se sve kreće, da se sve pokreće i da vi koji ste mislili da ništa se ne dešava u našim i vašim životima, da se odjednom na tačno određeni vremenski tajming, tačno određeno vreme i dešava ovaj događaj. Vi možete ovog vašeg partnera sresti u nekoj priči koja je zabavna, interesantna, može biti proslava, može biti svadba, može slavlje, može krštenje, može to slaviti neki događaj, šta god da je. Ova karta označava na malu neobičnost te osobe, na specifičnost, na osobu koja je avanturista i koja bi vas negde promenila, u stvari izvukla bi vas iz te monotonije, izvukla bi vas iz nekog ustaljenog načina, možda i razmišljanja, možda ste dugo bili u jednom, ne mogu da kažem mraku, ali jednoj i čak i ni dosadi, jednostavno ništa vam se nije dešavalo i ono što se dešavalo vi ste već na to navikli, znali šta kako znali ste budućnost, znali ste bližu budućnost i znali ste da pa gdje je izazov? Gdje je izazov? Izazov negde fali. E, kad smo kod izazova, pojavio se i sljedeća karta koja meni sugeriše uvek na nešto što je pravda. Jer sama karta znači pravdu, ali taj izazov je napraviti
pravedan izbor u vezi osobe, u vezi partnera. Vaša osoba će najvjerovatnije imati neku situaciju koja je sporna, nerešena, ili će ta situacija ne biti toliko nerešena i sporna za vašeg partnera koliko će vama smetati. Karta Justice je karta koja ukazuje i baci karte na sto i pokaži kakva je situacija i ukaži kakve stvari jesu ovog trenutka. Karta koja govori, da budem iskrena, i o odlukama, govori i o nedumicama, govori i o tome da niste vi sami u ovoj promjeni, da vi u zamišljanju vaše osobe ne možete samo gledati sebe, nego morate razmišljati malo dubioznije i razmišljati o vašem okruženju i kako će ta osoba biti prihvaćena. Ova osoba sigurno da je pravi jedan životni iskorak, raskorak, ali negdje da to obuhvata vas, ali mislim da je veća promjena kroz ovog zamišljenog partnera vama nego tom partneru. Jednostavno se vi morate prilagoditi situaciju koja jeste. Sljedeća karta koja je meni važna je trojka štapova. Trojka štapova je uvek negde oznaka da se nešto važno sprema, priprema, uvek označava akciju, ali i forsiranje, malo situacije forsiranja. Vi kao da jednom želite da premostite jedan period stagnacije, dosade, i želite vašu glad za emocijama da utolite što pre. Međutim, trojka štapova ukazuje na strategiju, ukazuje da je potrebno vođstvo, da ne treba tumarati, da treba dobro, govori i o avantarizmu, govori i o provodu, govori o izlascima, govori u novom društvu i svašta nešto interesantno vama može doneti vaša osoba koju vi ne želite, ali vam može doneti i jednu nedoumicu koja se može ticati ozbiljnih stvari, stan, posed, deca, situacije iz prošlosti koje nisu nerešene, možda neki finansijski problem. Znači, o tome biste vi trebali voditi računa i računati da može da bude eventualno neka problematika. Otvaram karte koje su mi također bitne. Ovo je karta koja govori i kaže divna prilika koja će vam biti ponuđena. Da, ovdje će se vama nešto ponuditi. Ova karta označava u stvari da se vama osobe i nude, da ćete možda vi imati i ne samo jednu osobu, nego više osoba. Roze boje ukazuje na emociju, na skladu, na mir, na balans. Ali ova karta kaže da je vreme da idete iz neke veze koja već vi znate da je završila jedan ciklus. Vrlo lako se može desiti da upoznate, u stvari da vaša osoba bude pametna, edukovana, balansirana, odnosno u harmoniji, neko koji je taktičar, neko ko ume da smiri situaciju, neko ko je uvek smiren, staložen, neko ko koga nije lako izvesti iz takta, koji je metodičan, analitičan. Ništa to nije negativno, naprotiv, možda biti to sušta suprotnost u odnosu na vas, jer ova tri štapa ukazuju na vašu aktivnost i vašu energiju da što pre završite neke cikluse, da uplovite u nešto novo. Ova karta također vas može upozoriti da i ne žurite, iako kaže vreme da prionete na posao, da se negde fokusirate na osobe koje volite i na partnera. I vreme je da možda vašu osobu, da zbog te vaše osobe koju vi želite, da se malo menjate, da menjate malo krug društva, da počnete možda nešto, da počnete da radite na sebi. E sad je to tako otrcan izraz, raditi na sebi, jer kao svi nešto radimo na sebi. Pa naravno da radimo na sebi iz dana u dan, a ukoliko imamo vremena. Ukoliko nemate vremena, čitajte, slušajte muziku, slušajte i sluškujte druge, razgovarajte, pričajte. To je svakako jedno dragoceno iskustvo koje će vama biti potrebno u budućnosti i u rešavanju vaše situacije. Naročito ako se ova karta poklopi i stvari ispod nje je karta Sunca. Sunce uvek
Da, vi ćete pored ove osobe imati i učitelja i prijatelja i osobu na koju se vi možete osloniti i možda brdo knjiga koje ćete pročitati ili nešto tog tipa, ali ili možda znanje koje ova osoba posjeduje, a da vi toga na prvi moment, u prvom trenutku niste svesni. Ali šta mi je bitno da vam kažem? Vaša željena osoba će vas promeniti, menjati, vi ćete se menjati i to će biti nešto što će biti u stvari dobrovoljno. Nećete vi imati nikakvu prisilu, vi nećete imati nikakav pritisak. Jednostavno ste vi spremni za neki novi početak i željena osoba u stvari putuje sa vama, a vi ste ti koji ćete biti pred velikom odlukom da li nastaviti život sa takvom osobom ili ne. I zašto kažem da ćete vi biti pred baš takvom odlukom? Zato što vaša odluka ne odnosi se samo na suživot sa tom osobom, nego se odnosi na život vas i vašeg okruženja, vaših prijatelja, vaših poslovnih partnera, saradnika. Ova je karta velike podela. Ne zaboravite, Justice je karta koja označava podelu. Ne mora da znači samo pravdu, označava važnu, važnu odluku. Da vidimo još šta koja karta može da znači. Da. Ova karta takođe isto trojka. Ukazuje da oslobodite prošlost. Da oslobodite prošlost i slučajno se ova karta pojavljuje ispod karte koja označava opet vezanost za prošlost. Vezanost za prošlost, sklonost da radite neke stvari iz navike i upravo je to nešto što vaš zamišljena osoba koju najviše želite ne želi da radite. Vi radite stvari onako kako ta osoba iznova, iznova želi da radite. Navike menjate, menjate možda i izgled, menjate i stan i lokaciju, a i da ne menjate sve to, vi menjate odnos sa vašim partnerom. Vreme i kaže da se oslobodi prošlost i kaže karta you will grow. Vi ćete rasti u skladu sa situacijom. Nemojte se požurivati, nema potrebe za žurbom, rastete onako kako vam situacija i kako vam vaš partner želi da vi rastete, odnosno da vi funkcionišete, da vi delite, da se vi prilagođavate jedni drugima. I da, kaže vreme, the time heals all wounds. Kaže vreme leči sve. Sve što je zabolelo, sve što je povreda, sve što ste se osetili ranjenima i da znate, ne žurite. Takođe, jedna druga karta kaže, karta koja ukazuje ni negde na slušati prirodu, slušati i okruženje. Kaže, sve se dešava sa razlogom, oslobodi se žaljenja, upravo se to slaže sa ovom kartom. I suoči se sa prilikama, odnosno otvori se ka novim prilikama koji će te činiti srećnima. Ovde je mnogo poklona, ovde će možda biti nekih poklona, prilika, ponuda da otvorite se, nema razloga da budete zatvoreni, jer ova je karta u stvari otvaranja i bacanja karti na sto i kaže se da tražite vašu zvezdu vodilju, tražite svoj put, ali ne zaboravite da osluškujete negde kako se vi osetite, da osluškujete onaj unutrašnji glas koji je naravno itekako bitan. I šta bih vam još rekla? Prigrlite sa radošću priliku koja se vama javlja. Imam utisak da vaš partner se može naglo odlučiti za vas, iako ima neke probleme i neke sitne preprekice koje prolazi, on se naglo odlučuje za vas, upravo iz vaše hrabrosti, iz vaše dovitljivosti, spremnosti da razumete i, ne znam, sunca koje dajete, svetla koje dajete vašem partneru, puta koji obećavate vašem partneru i akcijom i delovanjem. Ovo bi bila prva grupa. Idemo sada na kartu na drugu grupu. Zamisli osobu koju najviše želiš i šta?
da kažemo o njoj. Biće vam potrebna i mudrost i saradnja, da ne kažem kooperacija. Da, zamislite osobu, ova osoba je specifična, posebna, ima neko znanje, ima neko umeće, neku veštinu, što je i čini drugačijom od drugih. Može da bude jedan vremenski period, možda i distancirana od vas ili udaljena, jer su takve prilike i takve okolnosti bile. Ali kao da vi ovu osobu, imam utisak, srećete iz ne znam koliko puta i sada vam zapada za oko, ili vi njoj zapadate za oko i ona počinje da se interesuje za vas. U stvari, kao da je ovo neki profesor, neki naučnik, neko koji je poseban, neko koji ima neko specijalno znanje koje može da deli, i neko ko je voljen, neko koga vole, koji je autoritet, pričamo o muškom rodu, ali slušajte, ono, tako da možete porađati stvari kako vi želite. Ova je osoba koja je cenjena, poštovana iz pre svega svojih nekih moralnih načela, svojih načela koje je vremenom definisala, neko koji je nepotkupljiv, neko koji ima stav, neko ko je pomagač, neko ko je empata, neko ko ne želi da se promoviše, nije mu potrebna samo promocija, ali ovo je osoba i koja voli decu, voli bliske i negdje, da znate, imat ćete posla sa jednim interesantnim likom, jednom pričljivom, zanimljivom osobom, punom priča. Možda je ova osoba i putovala, provodila se, susretala se s raznim osobama, različitim karakterima, i te kako ima šta da vam ponudi. Sa druge strane, ukoliko imate porodicu i bliske, mislim da će vaši bliski voleti ovu osobu, odnosno da će vam ona odvlačiti pažnju, ili će odvlačiti ovu osobu od vas, jer će svi ovu osobu želiti da prigrle. Tako da ćete se vi malo ćete se osjetiti, ne mogu da kažem ljubomorno, nego ćete vi pokušavati da nađete vaš način kako da zasenite ovu osobu. Ova osoba je hedonista, voli da putuje, voli da razmenjuje mišljenja, voli da razmenjuje recepte, voli da deli znanje, voli da sasluša savet. A vi ovu osobu možete da opčinite jednim pozivom, jednim pićem, lepim trenutkom provedenim, možda čašu vina, i zadovoljstvo koje možete imati uz priču. Sve kreće uz priču, pa lako. Mnoge priče se razvijaju uz priču, a komunikacija je mnogo bitna. Moram da kažem da ova osoba negde funkcioniše na tom nivou. Znači, nema nekog prepada, nije agresivna, nije neko ko deli lažne komplimente, vrlo je svesna svoje svesti, da ne kažem da je svesna ko je i šta je, ali takako nije osoba koja bi delila lažne komplimente i dovodila sebe u neprijatnu situaciju. Ovo je osoba koja ne može da ostane neprimećena, primećena je, ali i vi ste osoba koja je primećena, i ako se možda i potrudite, tek ćete biti primećeni sa više strana. Također, ja mislim da ste vi i imali neku priču ili neku vezu koja se možda i davno, možda i skoro završila, koja je bila malo nezadovoljavajuća. Bila je možda i platonska, bilo je da je nešto počelo, krenulo, pa možda je tu bilo i nekih razočarenja, i možda je samo u pitanju nezrelost osobe. Nezrela osoba koja želi da ostvari kontakt sa zrelom osobom, može čak frustracije da donese toj zreloj osobi. Ja vas tako vidim, da vi kao da vi ovu osobu vidite kao neko spasonosno rešenje. A zašto kažem rešenje? Nije da vama nikakav spas treba i pošto poto osoba koja će vam ispuniti želje, ali ova osoba pored vas je osoba koja vas može očarati, začarati i pokazati da postoje neki drugi kvaliteti. I vi ćete utoliko
više shvatiti da osoba koja vam je nešto nudila u stvari nema šta da vam nudi, nudi vam blede komplimente, nudi vam neko bedno laskanje i neke priče koje ujavi, odnosno realno, u realnom životu i svetu kada se sretnete, vi vidite da je ova osoba slaba. Koliko vam se puta desilo da komunicirate sa osobom koja je negde ispunjenje vašeg snova, ali kada vi vidite osobu lično, personalno, kada osetite da nešto ne deluje, nije stvar fizičkog nivoa, nego energetskog, mentalnog sklada, kako god, da to stvarno ne paše. E, vi upravo iz tog jednog trenutka, kada iz nekog možda razočarenja, iz iluzije koje ste imali ili neko je možda vešto manipulisao vama, i sada iz te iluzije vi srećite osobu koja je mnogo jaka, mnogo interesantna, koja vozi svoju priču. Ja, o vožnju, evo vožnju, ovdje ovaj karta vožnje, ovaj karta kočije, ovaj karta kontrole. Ova je osoba koja tiho vodi svoj život i u stanju je da vodi tuđi. Upravo vama takva osoba i treba. Oslonac, vođa, lider, ne neko ko demonstrira silu, ne neko ko govori o svojoj moći i naglašava koliko je bitan i pokušava da vam skrene pažnju koliko je to važna osoba, ne. Nego vama treba jednostavno neko ko će se zauzeti vas, biti vama oslonac kad god je teško, kad god dođu neka vremena, sumnje, nedoumice, da imate neku osobu koju ćete se u svakom trenutku, u svakom času obratiti. I ne bi mi čudila ova karta Nine of Pentacles, devetka pentakla, prikazuje ženu koja uživa hedonistu, ženu koja uživa u svom izgledu, u svom stanju, u svom luksuzu, u svom hedonizmu, koja bira hedonizam, koja uživa u svom vrtu, stvari tek namerava da uživa. I upravo je to ono što vama treba. Ova kočija i ova žena ovde se meni jako lepo poklapa iz jednog razloga što kada prepustite kontrolu osobi koja zna da vodi vaš život, kako god, ne mora da prepuštanje bude potpuno ako niste taj tip. Ali ako prepustite jedan deo života da vodi ovako jaka, hrabra, stamena, stabilna osoba, vama je život u stvari ispunjen, vi ste srećni, vi uživate, vi možete da budete relaksirani. Ovo je karta koja govori o relaksaciji, govori o vremenu koje imate za sebe, to može biti vreme za fitness, vreme za film, vreme za učenje, vreme za edukaciju neku, vreme za da radite sve ono što vi želite i što vi volite u životu, a to je svima cilj uz vašu zamišljenu osobu i želju koja će se ostvariti. Sada ću da podelim kartu koja je ispala, jer nije slučajno ispala. Da. Da vidimo šta mi karte kažu, a šta je bitno. Karta kaže, vaši snovi se ispunjavaju, vaši snovi, ovo je duga, ovo je obećanje, ovo je, možda je neko i dao obećanje nesvesno, da vi to ne znate sam sebi, da će doprati, doći do vas. I kaže, vaši snovi se ispunjavaju, samo da vidim, težak rad vodi do velikog uspeha, a ljubav je prelepa stvar, i ljubav prema divnim stvarima u životu. Naravno, ovo je sloboda, ovo je pobeda, ovo je uspeh, ovo je blagostanje, ovo je nešto što vas u stvari i dovodi u ovo stanje sreće. Možda ste vi upravo, ono što želim da naglasim, bili zavedeni jednom osobom koja je bila više pričalica, bila falirant, bila, ne znam kako bih pokušala da nađem izraze lepe, ali ne mogu da nađem izraze lepe na neko ko vas je držao u nekom statusu, stanju da ste u zabludi. Najgore kad držite osobu u zabludi. Ali sada se pojavlja osoba koja vas neće držati u zabludi, koja će raspršiti sve sumnje.
Ova karta je karta glasnika, kaže vreme da delujete u skladu sa vašim planovima, kreativnost je otkrivena i luksuzni izvori kojima vi raspolažete. Ova je karta aktivnost, ovo je karta delovanja, ovo je karta, možda je ova osoba malo inertnija, pa je trebate možda pozvati u neko društvo ili je pokazati da je vama stalo do nje. Tako da mora neka akcija da postoji sa vaše strane, nemojte da vas mrzi, zato što je ovo tip osobe koja je možda malo istidljiva. Da vidimo dalje. Kaže i a great deal of activity. Iznenada i odmah rezultat. I vrlo važna komunikacija. Upravo sve vreme pričam vama iz ove druge grupe da je mnogo važna komunikacija, da je mnogo važno ono što vi uspostavite upravo na vašim mentalnim planovima, da se vi usaglasite na mentalnom planu i kasnije iz mentalnog kreće sve u verbalno, a na kraju krajeva verbalno nije bitno, možete se vi osjetiti između vas, osjetiti se neka energija, da nema ni potrebe mnogo naglašavati reči će doći same po sebi. Obratite pažnje na osobu koja je tiha, koja je povučena, koja je nežna, koja voli društvo, koju voli deca, neko koji je empata, neko koji je stidljiv i neko koji je surovo iskren, koji je realan i koji vam može upravo pružiti zaštitu i zadovoljiti sve vaše potrebe i omogućiti da živite na način na koji vi želite i da ispunite neke vaše lične želje i snove koje niste mogli ranije uz osobu koja nije bila adekvatna pored vas. Eto. A ovo bi bila upravo grupica broj 2. Idemo na grupicu broj 3. Da vidimo. Dođite na kanal Ana Ritual, također bit će videa nešto na tu temu. Ne mogu sada se setiti šta sam sve snimila, ali dosta s toga je snimljeno za vas i vrlo interesantno upravo ovo što vi želite. Da vidimo, da otvorimo karte. I da kroz karte pričamo, da vidimo što je bitno. Ovdje se i dešava se osoba koja vam je na neki način namenjena. Možda ste izbjegavali, možda ste pribjegavali nekim trikovima da ova osoba ne bude u vašem životu ili ova osoba radila neke stvari koje se vama u trenutku susreta nije dopalo ili imala ili vodila način života koji se vama nije dopadao, gdje se vi niste snalazili, nalazili. I možda vi u trenutku kada ovu osobu isrećete i kada kreće neka priča u vezi vas i ove osobe, vi možda niste zainteresovani, vi imate neke preče planove, vi ste obuzeti nekim obavezama, dužnostima, vi negde stalno prebirate po nekim planovima, razmišljate koliko imate vremena, da li vi imate vremena, da li je ostalo nešto vremena da se vi bavite sa osobom koja je preko puta vas. Ova osoba je možda i neki umetnik, neko ko kreira, neko ko je talenat, možda ima više talenata i možda je i osoba koju ne razumiju svi, koja ima određenu vrstu specifičnosti. Kad kažem vrsta specifičnosti, ko zna kako specifičnosti ima? Možda ima 5 talenata, možda ima, možda se ponaša neobično, možda je specifična iz nekog razloga, možda je osoba koja ne prima svakog u svoje društvo, ima pravo izbora, je li tako? To je osoba sigurno koja ima neke posebne moći ili ima neku sposobnost koju je mnogo odvaja od drugih. Jer odmah da kažem,
Karta magičara jeste lepa karta. U stvari, karta magičara govori o skupu veština koje neka osoba može da posjeduje. To je slučajno skup raznih veština. Ovaj magičar može da bude i manipulant i prevarant, može da bude i dobrica, ali može da bude neki transformator energije, neko ko uspe sa ljudima da uspostavi sa različitim nivoima, sa različitim frekvencijama, da uspostavi balans i da nađe rešenje. Neko ko se možda vama neće na prvi pogled ne dopasti, nego se nećete možda pronaći sa ovom osobom na prvi pogled, da vam može delovati misteriozno i nekako nedokučivo, ali vi znate da uglavnom ljudi koji negde imaju neke misterije i namerno prave neke misterije, a često ih ima takvi koji žele da ostave negde trag da su mistični, istori su dosadni. Tako da ja mislim da ova osoba nije dosadna, to hoću da vam kažem. Ova osoba je prošla u životu ko zna kakve neke kataklizme i mislim da je u skorošnje vreme, pa možda jednu godinu nazad, pa čak i do 6 godina nazad, prolazila jednu veliku, važnu etapu u svom životu, gde je rušila neke sisteme, postavke, gde je bila i krivac za mnogo što neprijatno što se dešavalo u okruženju ove osobe i da je to malo ovu osobu distanciralo i da je ova osoba želela možda jedan duži vremenski period mir za sebe. E sada vi rušite taj mir i ova osoba ima utisak kao i da ne želi, sad ne želi, želi vas, ali ne želi da promeni rutinu jer se navikla. Kad se vi naviknete na svoju rutinu, jako je jako teško promeniti. I uglavnom, pošto je ovo neki umetnik, neko ko stvara, neko ko ima možda specifično društvo ili održava neke veze sa ljudima koji su vrlo interesantni, zabavni. Možda je to i neko tajno društvo, kad bolje razmislim. Možda ima pristupe i tajnim informacijama, pa je zato malo zatvorena, zato je malo, da ne kažem, arogantna, jer ima jednu dozu arogancije, ali to ne radi, kako bih rekla, to ne radi svesno, ne zloupotrebljava. Ova osoba je svesna samo svojih moći i svojih talenata. I ovo je neko koga možda i ne zanima novac, ne zanima taj materijalni svet, koliko ga zanima taj spiritualni, to je taj duhovni svet, koliko ga zanima da se pronađe sa osobom koja razume njegov način života ili njen način života. Takođe, karta koja meni označava i noćne more i označava nelagodu, ova osoba mora da je imala neku traumu koja se dešavala možda 9 meseci unazad, eto nek bude godinu dana, mnogo sam rekla sad 6 godina tumač, ali ajde neka bude nekih 9 meseci do godinu dana i vi kao da ćete imati možda malo jedan pritisak, odnosno da ćete biti u jednom neznanju i u nedomici da li se vi istinski dopadate ovoj osobi. Ova osoba je neko koje pike, koje kako bih to rekla, izbirljiv. Neko ko neće tek tako se odlučiti za nekoga u svom društvu. Neće prihvatati svakoga u svoje društvo. Ovo je osoba koja je specifična i u toj svoj specifičnosti traži slično sebi, ima pravo. A vam može da bude negde iznenađenje i da budete zbunjeni da li vi uopšte ovoj osobi, da ste vi zamukli za oko ovoj osobi ili već kako. Vi možete da budete zbunjeni, a ova osoba može da vas dovede u takvo stanje da vi ne izgledate, Bog zna kako interesantno. Ovoj vašoj osobi, međutim, vi izgledate kako interesantno, jer ova osoba se malo pretvara, malo glumi, malo je stidljiva, malo je više stidljiva, strašljiva, plaši se neuspeha, sad im ja pričam i neke manice, plaši se neuspeha, plaši se odbijanja, plaši se da ne napravi neku grešku iz prošlosti, ali sada kad vi to znate, to nije ni neki strah, to je negde samo da znate sa kakvom osobom, da vi u stvari imate posla sa jednom osobom koja je strašljiva, plašljiva, koja je poput nekog laneta sva izgubljena, ali koja je vremenom nakupila
ko zna koliko strahova i naravno da je oprezna i plašljiva u odnosu sa drugim ljudima i nepoverljiva. Moram da kažem da je ova osoba nepoverljiva. Takođe, šta bih još mogla da kažem? Da, ovo je šest štapova. Šest štapova pobeda, uspeh, aplauzi. Da, ova karta može da ukazuje da ovo je karta važna za vas, jer ukazuje vama da sve ono što se važilo od ranije u odnosima sa partnerima i sada ne može, ne funkcioniše. Vi kao da ponovo treba da budete osvojeni i vi kao da ponovo treba da budete osvajani i jedno i drugo zajedno. Ovaj ovde jahač koji je pun ponosa prolazi, aplaudiraju im, sigurno da ima i aplauza, ima i skandiranja, ima i negde prisutne nekog straha kako će biti prihvaćen. Ova osoba se, kao i vi, strahuje. Koliko vi strahujete od ove osobe kako ćete vi nešto biti prihvaćeni, toliko i ova osoba strahuje od vas. Tako da, kada sve nekako zbrojim, mislim da vi nemate razloga da se brinete. Mislim da je ova osoba koja ispunjava vaše očekivanja na vašem karmičkom putu. Od ove osobe možete mnogo toga naučiti onog trenutka kada se otvori. I ovo može da bude upravo susret dve osobe koje su prolazile jedan turbulentan, loš period, a sada se nalazite i u stvari nalaze se negde srodne duše. Da otvorim i kartu koju mi šalju arhanđeli. Da vidimo šta oni mogu da kažu. Da pažljivo izaberem. I volim što izaberem uvek tri bojice. Prva karta koja mi je rekla da ova osoba je i mudra i razumna i nije sklona nekim kompromisima jer zna što želi, izbirljiva, zna ceni sebe ali ceni druge, znači nema nekog ni podaštavanja. I karta kaže imaj strpljenja i sačekaj. Ova osoba će možda i vas i testirati, testirat ćete vi nju kako god to sve išlo nekako u krug, ali kao da je potrebno vreme da se ovde jedan kvalitetan odnos razvije. I kaže, dobro pogledaj tvoj progres i napravi planove za sledeći poduhvat, za nešto sledeće što je. Dobro pogledaj šta si ostavio za sebe, ali ovo se odnosi za vašu osobu. Obratite pažnju na prošlost ove osobe i na neke devastirajuće momente koje ova osoba imala u životu. To će vam biti put, smernica kako da vi nastavite odnos sa ovom osobom i kako da vi sprečite neke nesuglasice, jer ovo je specifična osoba. Karta koja kaže, da, šta je bitno da vam kažem? Bitno je da vam kažem da se osetite, da igrate na kartu prirodnosti, da igrate na kartu prirodnosti, iskrenosti, razuma, zdravog razuma i kaže neka se probudi upravo unutrašnje dete, novi prijatelji i ponovo uspostavljena prijateljstvo. Može se desiti da na prvi pogled vi sa ovom osobom i na drugi, treći ne uspostavite Bog zna kakav odnos, ali već da vremenom i kroz dugotrajnost, kroz izdržljivost, upravo kroz kartu koja kaže ima strpljenja, vi ostvarite odnos koji je divan. Ovo je karta prijateljstva, ovo je karta da se možda sa ovom osobom i prisetite neke ljubavi iz detinjstva i evocirate neke uspomene, a možda je ovo i osoba iz neke prošlosti ili iz nekog detinjstva i na neki način povezana, ko zna kroz koju priču sa vama. Sljedeća karta je da vidimo, karta kaže Joy, True Spirit, da,
rast. Ovo je karta vodiča, ovo je karta osobe koja drži fenjer, mudra, putuje, drži fenjer i traži put. Ima ona put, ima i stazu koju treba da prođe. Šta bih još možda rekla? Ovo je anđeo znanja. Ovo je anđeo znanja, odnosno arhanđeo znanja. I kroz ovu osobu vi ćete rasti, razvijati se. Ovo je pre svega veza koja sam već i pričala na samom početku, pre nego što sam otvorila ovu kartu, da ćete se naći na mentalnom nivou i da iz tog mentalnog nivoa kreće razvijanje priče i razvijanje emocije i kroz neke uspomene iz detinjstva i kroz neke, ko zna, možda se i setite i nađete neke zajedničke prijatelje iz detinjstva, iz mladosti ili ko zna kada. Kaže, radosti kroz duhovni rast, razvitak, budite svetlo jedno drugima, odgovori vam dolaze kroz meditaciju. Vidite, slučajno se ova karta poklopila pored ove iznad gde govori govori o stresu. Ova iznad je devetka mačeva, ona je stres, ona je trauma, ona je anksioznost, ona je sve ono što nas nekako uznemiruje, nesanica, nemogućnost da meditiramo. Da, a ova je karta koja kaže meditiraj, vežbaj, treniraj, rasti, deli i naravno da ćeš biti uspešan u tome. Dragi moji, ovo bi bilo zamisli osobu koju najviše želiš u životu i upravo je na ovaj način dozivamo. Dođite na moj drugi kanal Ana Ritual, pretplatite se na Ana Secret i pogledajte sve što sam napisala u grupicama, link za lične konsultacije putem maila i vidimo se u drugom videu.